Dobar dan svima. Dobrodošli u Šarenicu Radio-televizije Srbije. Danas u studiju, a sutra venčanje iz snova. Ispred Skupštine grada u 9 sati ujutru, uživo, novo venčanje, 50-ak i nešto parova. A tada i sada neće ih venčavati, ali sa nama će biti prelepa Ana Babić. Vodiš me na svadbu, jel da? Sutra kolektivno venčanje. Dobar dan, dobrodošli. Od jutra u Šarenici do noći muzeja, pa u tem Somboru, kao u pesmi. Svega ima. Svega ima, to je istina. I baš zato za početak, Gradsko kulturno-umetničko društvo Ravangrad iz Sombora i Srpske igre iz Bačke. Moram da te pitam nešto. Kako beše? Piši kao što govoriš i čitaj kao što je napisano. Sam pogodio. Nego šta? Na Vuk. Tradicionalan Vukov sabor počinje 22. maja u Tršiću. Naravno, ali je naša ekipa stigla nešto ranije i zato je sljedeća priča, priča o Tršiću i o Tronoši i naša Milica Marković. Dobrodošli u mesto koje je za slovo ispred svih. Dan prošaran bojama sunca. Žubor rečice žaravije, miris pokošene trave, a nama spokoj u grudima. Nalik na se oce iz mašte, ili bolje reći, kao slika nekog dalekog mesta koju viđamo na internetu, dok ne shvatimo istražujući da sve to imamo oko sebe. Ali ovo mesto i ne treba mnogo objašnjavati jer svi znamo za rodno selo Vuka Karadžića, reformatora srpskog jezika i pisma. Do njegovog dvorišta stigli smo prateći nesvakidašnje putokaze. Kako je to Vuk rekao? Sva sreća je bila da nema rata i kuge, a sve drugo je bilo potama. Ljudi nisu imali nikakav problem da se rađaju u ovakvim uslovima i stasavaju. Gde god da odu, tako je, za bolje ni čuli ni videli i nikakav problem. Vukova kuća i sve što je ovde bilo Vukovo, za vreme Turaka je gorelo 10 puta. Kaže, u jesen Vukov otac Stefan kuću podigne, u proleće Turci zapale. Vuk je sa svojih 16 godina bio najpismeniji u ovom kraju i bio je pisar kod Vojvoda Podrinskih. Poslednji put kad su je zapalili, Vukov otac Stefan je bio umro, Vuk otišao u Beč.
i sve do 1933. godine ovde je bila ruševina. 1933. je podignuta ova kuća kao spomen kuća. Podignuta je na temelju gde je bila, u stilu kakva je bila, po sećanju starijih ljudi, ovde meštana. Ja sam se u Srbiji rodio i uzrastao i zato mi se čini da na svijetu nema ljepše zemlje od Srbije, niti ljepšega mjesta od Tršića. Tako je Vuk govorio. Najbitnije tri stvari u ovoj kući su gusle, na koje je Vuk guslao ikona Krsna Slava Sveti Arhangel Mihajlo i jedna stolica preteča fotelje, ali je tronožac, koje su pripadale ličnom Vuku i ovdje su donete iz Beča. A sve druge stvari su prikupljene iz tog vremena. Ovim putem Vuk Karadžić išao je ka manastiru Tronoša u kojem je započeo svoje školovanje. Mi smo se odlučili za brži put drumom, onim koji je tada bio nepoznat Vuku, a to ga nije sprečilo kao ni sve ostale otežavajuće okolnosti u životu da postane jedan od onih koji dovijeka žive. A i u ovoj slavnoj zadužbini kralja Dragutina i kraljice Kataline žive i doveka živeće priča o svim bitnim istorijskim događajima naroda zapadne Srbije. Gradnja Tronoše završena je daleke 1317. godine. Glavna manastirska crkva posvećena je vavedenju Presvete Bogorodice. U ovom manastiru prepisivan je poznati tronoški rodoslov, najznačajniji srpski književni spomenik iz sredine 18. veka koji govori o sudbini srpskih vladara sa dirljivim opisima Kosovske bitke. Ispred ulaza u manastir podignuta je 10-cevna česma koju su po predanju u oči Kosovske bitke sagradili stari Jug Bogdan i braća Jugovići. Odatle, kako meštani kažu, teče lekovita voda. Ali lekovit je i sam dolazak na neko ovakvo mesto odakle se ljudi vraćaju sa osmehom na licu, produhovljeni, sa više elana za nove izazove koje život nosi. Tako je u Tršiću, počinje 22. tradicionalni Vukov sabor, počinje i Noć muzeja i zato su danas sa nama Zorana Minčić, PR Noći muzeja, Milica Subotić, koordinator za međunarodnu saradnju Fakulteta muzičke umetnosti i istoričar umetnosti i Svetlana Mitrović, kustos etnografskog muzeja u Beogradu. I Zorana, ovako kažu, više od 60 lokacija u Beogradu, ali naravno i u cijeloj Srbiji, svi nekako kao dragulj Noći muzeja koja večeras počinje izdaje Beogradsku mumiju, ali sam sigurno da ćete vi sada nekoliko dragulja ovde da nam bacite i da pozovemo gledalce da dođe. Dragulja ima pregršt. Prvo, hvala vam na pozivu. Evo, samo u Srbiji gotovo 50 gradova i mesta učestvuju u ovogodišnjoj Noći muzeja, čija tema je sloboda. U samom Beogradu 90 dešavanja na 60 lokacija. Imamo puno bitnih jubileja koji obeležavaju slobodu. Tako da imamo pola veka od najvećeg rok spektakla i festivala Woodstocka koji je poslao svetu mnoge važne poruke o slobodi. Takođe, pola veka od izvođenja predstave i mjuzikla Kosa u Ateljeu 212, kada je svet zaista bio deo Evrope, išao korak u korak sa aktuelnostima. 150 godina od osnivanja Narodnog pozorišta i prilika da saznate kako je uopšte došlo do toga da dobijemo tu zgradu gde je bila prvobitno planirana. 35 godina od objavljivanja romana Hazarski rečnik Milorada Pavića. Fenomen Milorad Pavić i Hazarski rečnik vas očekuju u Narodnoj biblioteci Srbije. Tako je. I hajde, zašto sad i to da ne kažemo, ne znam ovde da li su dominantni Partizanovci ili Zvezdaši. 40 godina je prošlo, 79. godine kada, kako kolega oštri fokus. Ne, ja uopšte ne mogu da zapamtim sve ovo što si rekla, moram ti priznati. Ja mogu te zamolim za jedan beđ da stavim, pošto piše sloboda na tom beđu. Evo srce jedno. Tako, hvala. A evo vam sloboda. Srce za slobodu. Nisam završila za zvezdu. Sloboda za slobodu. Zato što meni treba zbog N samo jedno. E tako, sloboda uvek. Reći da 79. godine to nije bila pobeda. Bio je poraz fakat. Nije prošla zvezda, ali je ušla u finale kupa UEFA. Međutim, to je eto jedan od pokazatelja da neke isto poraze treba slaviti u muzeju fudbalskog kluba Crvena zvezda. Biće tu ta generacija fudbalera, biće tu Pižon, biće tu Šestić, biće tu Dule Savić. Tako da Noć muzeja uzbudljiva, intrigantna i vodi vas na različite lokacije. Uopšte nije statično, mi smo razmazili publiku, navikli je da pričamo neke neispričane priče, obeležavamo jubileje, imamo ture Beograd sa stilom, Beograd za ljubitelje nauke i tehnike. Slušamo poeziju. Slušamo poeziju. Da, to je nešto što se jako tiče upravo vaše kuće, s obzirom da Radio Beograd
drugi program, već dugo emituje kultnu emisiju Poezija uživo. Ove godine u Noći muzeja sa dve lokacije, Kamena sala Radio Beograda, dakle sama ta zgrada je mesto koje bi trebalo da obiđete, i Mala sala Kolačeve zadužbine. Najpoznatiji pesnici će govoriti stihove o slobodi i posetioci Noći muzeja, slušalci Radio Beograda i gledaoci RTS Planete, vaše digitalne multimedijalne platforme, će moći da prisustvuju i da čuju te stihove koje će govoriti Matija Bećković, koje će govoriti Gojko Božović, mlađe generacije pesnika, Zvonko Karanović, Ljubimir Ršumović, mnogi, mnogi pesnici. Stavimo tri tačke. Od 18 do ponoći, tri tačke, meni morate staviti tačku. Ako ste se pitali ko ono kaže, potražite savjet kod lekara i farmaceuta, to Zvoka izgovara mnogo brže od bilo koje reklame. Sa single playa idemo na long play, znači sa, kako beše, 45 obrata spuštamo na 33, je li tako? Milica, sam u pravu. Šta ste vi spremili za Noć muzeja? Mi smo pripremili izložbu o, tako reći, zaboravljenom geniju Petru Stojanoviću. On je jedan od osnivača Fakulteta muzičke umetnosti. U našim krugovima nije zaboravljen, mi ga pominjamo, pošto prosto nezaobilazan je u našoj delatnosti i dan danas, ali široki auditorijum ne zna mnogo za Petra Stojanovića, koliko zna za Kostu Manojlovića i Stevana Hristića, koji su takođe sa njim osnovali Fakultet muzičke umetnosti. Hoće tu moći nešto se čuje o toj Noći muzeja kod vas? Naravno. Imaćemo ispred fakulteta u amfiteatru nastup džez ansambala, od 16.30 i 17.30, a takođe u okviru izložbe o Petru Stojanoviću imaćemo nastup kvinteta Altro Senso zajedno sa autorom izložbe Natašom Špaček, i mezzo-sopran Tanja Obrenović će takođe izvoditi delo Petra Stojanovića. Hvala. Dajte mikrofon sad Svetlani. Kad poslušamo dobru muziku, Ceco, onda odemo vi ovako da se pogledamo u ogledalo. Može. Je li tako? Lepo bi izgledali u ogledalu. Normalno, kako da je. Zašto sam rekao u ogledalu? Zato što je Etnografski muzej potpuno u ogledalu. Imamo tri izložbe posvećene ogledalima. Prvo gostovanje Zemaljskog muzeja u Sarajevu. Izložba se zove U ogledalu, gde se mogu videti velika zidna ogledala, mala ogledala i mala ručna ogledala. I na toj izložbi su meni najlepša mala ručna ogledala koju su radili muškarci za žene. Opa, to je lepo. Da. Onda imamo Sloboda ogledanja, koja se bavi narodnim verovanjima u ogledanju, kako ljudski odraz može da se čaši vode protumači na rastopljenoj masti, kako u nekim zemlje nekih verskih praznika dobija neka mitska, magična svojstva. Onda imamo priču o jednom ogledalu i zove se Istorija jednog ogledala, o ogledalu koje je pripadalo Jovanki Rajić, i kroz ogledalo priča život te žene od njene udaje pa do starosti. Ili imate neko gledalce da bi mogli stanemo Ana i ja, ili ja samo, ili Ana samo, pa da pita gledalce koje je najlepše na svijetu? Imamo. A ima i to? Ima i to. Tamo ću ja da odem. Samo za nas. Samo za nas imamo spocija. I pošto je sloboda tema, budite, dragi gledalci, slobodni da dođete i do Etnografskog i na Fakultet muzičke umetnosti, pa malo do Muzeja nauke i tehnike. Biće tamo jedna lepa postavka za najmlađe muzeje igračaka. A sad imaš čas da najaviš... Pa Zoran i Đuški sa nama u Šarenici. I kako beše pesma Đuvegije iz narodnog ansambla Gde ste daste, je li tako? Može. Tako nekako. Yeah.
Hvala Zoko. Hvala. Da napomenemo i da podsjetimo, ona će 23. pevati u Somboru i Vasa Jovanovića sam u pravu. Tako je, veliki tamburaški orkestar. Bravo. Zašto Anka kažem u Somboru? Zato što je Sombor danas u Šarenici i znate kako kažu, pravi Somborci će se naljutiti ako kažemo u tem Somboru kao u pesmi, nego ili u tim Somboru ili u tom Somboru. U tim Somboru, meni lepše. E, a šta ćemo? Ćemo da krenemo od trpeze u tim Somboru? Pa ja mislim od trpeze. Dragana, dobar dan, dobrodošli. Naš salaš nam je u gostima. Dragana, je li ovo sve može da se nađe u Somboru? I više od toga. I više od toga. I puno više od toga, da. A ova trpeza naša ovdje, odakle bi mogla da krene? Od nekog predjela, je tako? Pa evo, domaći kuleni i sirevi koji se prave u našem naselju Gradina. To su Somborci jedu za doručak. Naravno. I za ručak. Da, i za večeru. Staninice. I staninice. Lagan doručak. Lagan doručak, dobro. Uz to ide pogača, je tako? Tako je. Dobro. A supu nismo mogli doneti, ali naša žuta supa neprikosnovena. Jel mislite zbog kamera ona ima ocije čudan pa da se kamere ne pokvare ili šta? Ne, nismo mogli baš da je vozamo na toj kilometraži, ali evo, šaran. Čekajte nešto drugo da pokažem. Molim vas, ovo moram pokažem, a vi ćete mi kažete kako se ovo zove. Pa nasuvo s krompirom. Nasuvo s krompirom. Tako je. Jer može to posle predjela se krene s tim. Da, to je međujelo. Ovo je testo i krompir. To je međujelo. Vrhunski. Usvojite me, molim vas. Ma naravno. Hvala vam najlepše. Dobro, i šta još imamo na trpezi u Somboru? Ovo je bačka krompirača. Kad ljudi dolaze u goste iz Beograda, onda me pitaju je li to sa krompirom pita. Nije pita s krompirom, to je... Naša krompirača s mesom, slanijom, krvavicom i kobasicom. Usvojite me drugi put ako možete. Da, naravno. Idemo dalje. Naravno. Znači, ovo je krompiruša. Krompirača. Krompirača. Bačka krompirača. Bačka krompirača. Vrhunski izgleda sa slaninom i sa kobasicama. Pa dobro, teško vam tamo vidim, boga mi. I onda, ovaj pijeni momak. Da malo bude lakše stomako, jeli, posle svih ovih kobasica i slanina, jednog šarana na... Moramo dodati kajmak, jer ne možemo baš sve posno. Dobro. Šaran na pirinču i kajmaku. Šaran na pirinču i kajmaku. Tako je. Kuku, ja već teško govorim zbog bala koje cure. Dobro. I onda imamo... A onda malo nekih specijaliteta. Evo ovako, čureće belo meso punjeno sirom i slaninicom, pa pohovano, pa batac i pileći u medu i senfu sa mlincima za pečenim. A ovo je naš rolat sa jajima. Rolat na oko. Jel vi kroz kameru osjetite miris ovoga? Ne, moram kažem dobro miriše da znate. Ali to nije kraj. To nije kraj, nije kraj. Nije kraj. Kako Balašević kaže. Prvo fruštuk, onda knaput. Tako je. E, onda prelazimo na ovaj deo slatkog. Rezanci s makom. To je obavezna situacija. Ovo u Somboru i u Vojvodini nemojte slučajno da promašite rezanci s makom. Tako je. Pa gomboce sa šljivama. Gomboce. Meni ste li da daju ime gomboca, pa su mi dali Slobodan, dobro? Pa nisi baš za gomboce. Nisam baš sladak kao gomboca, dobro? Onda imamo štrudle, odnosno gibanice sa makom, lenje pite s jabukama, vanilice. I luka. I luka. Ja vas volim najviše u ovoj emisiji, da znate, Dragana. Molim te, stvari, predahni. Ništa ne brinite. Znate šta, gospodine Radoslave, on je uvek zadužen ovako za ovu lepu i bogatu trpezu. Zaista pohvala, Dragana, vama. Jedna od najlepših trpeza u našoj Šarenici. E, ali kažu da je dobro i vino u Somboru i okolini, dobra geografija, klima. Gospodine Tripkoviću, šta sve utiče? Kakvo je vino u vašem kraju? Prvo da kažem da ništa ovo ne bi moglo da se stvari da nema dobro vino. E, to je tačno. Mislim da je to. Jel vodite računa, ono da pravite kombinacije šta uz šta ide? Znate kako, imam običaj da kažem, postoje dve vrste vina, ono koje vam se svidi, ono koje vam se ne svidi. Dobro. Ali mi pravimo, naravno, vina koja mogu svu ovu hranu divnu da svare i posle bude dobro raspoloženje. Za drugi krug, jel? Tako je, tako je. Dobro, šta je važno kada pričamo o dobrom vinu? Samo ljubav i upornost. Mogu da vam kažem da to su dve najbitnije stvari. Sve ostalo može da se nađe na Google-u. Jeste vi dugo u vinskom zanatu? Dugo, da. Od svoje 7. godine, kada sam kod mog dede u Riđici počeo da prodajem vino, ali tako ljudima koji se bavili nekim sportom, da. Od tad i ta ljubav traje dugo godina. Evo sad se to sve, što kaže, pokazalo ispravno. Oživeli smo tu Riđicu. Vratili smo Riđicu na vinsku kartu Srbije, na vinsku kartu celoga sveta. Trudimo se da je to taj naš pesak i taj naš teroar, što se Francuzi naravno hvale za to da imaju, imamo i mi. Poseban sproj vetrova, sunca,
zemlje. Dobro, važan je Sombor na toj mapi, vi. Sombor je najbitniji, jer Sombor je naravno taj koji nam daje vetar u leđa da mi možemo da uspemo u tom našem poslu. A Somborci su velike bekrije, veliki hedonisti. Je li ono u temi, u tim, je li to važi? Vidite, posle trećeg vina može kažete kako hoće. Pitaj da smo u Somboru sa ovo. A kažete mi samo još uz ovog pijanog šarana, belo ili crno, šta kažete? Vidite, vam kažem, uz pijanog šarana može da ide najbolje neki roze. Aha, dobro. Ali možete krenuti s belim i sa rozeom, a na primjer uz ovo fantastično pitu krompiraču bi bilo nešto crveno. Lepo. Tako. Pa ovo je bio i jedan čas vinske kulture u stvari. Da, trebalo bi malo duže vremena da to održimo, da ali sve ukombinujemo. Kratki smo sa vremena. Hvala vam mnogo, Dragana, hvala i vama. Ovo je bio somborski duh u Šarenici. Da, krenuli smo priču o Somboru. Malo duha Pariza, na primjer, duha Francuske. Profesor Petar Gojković stigao do nas. Profesore, dođite ovde do mene. A tu je i Milojko Budimir. I znate šta, sad ćemo da najavimo dva sabora. Jedan ima veze sa Francuskom, drugi sa Krušedolom. Gospodine Gojkoviću, izvolite. Družili smo se pre nekoliko meseci. Prvo je plovila Svetosavska galija Senom, pa smo slavili prvi rođendan Mondo Kulta, tog velikog karavana i umetnosti i kulture i privrede. E sada najavljamo jedan lep sabor. Da, po prvi put će se održati Svesrpski sabor izdavača, književnika i turističkih motiva. To je nešto što praktično zaista jeste jedna izuzetna prilika da se okupe pre svega naši izdavači iz Srbije, koji su već godinama izuzetni ovde na ovom području, ali ih nigde više nema u svetu. To je ono što nama fali. Trebamo da otvorimo te mostove gde će praktično doći do prevođenja pre svega novih knjiga, nove istorije koju pišemo mi, ali ne da pišemo za sebe, nego da pišemo svetu koji to može da pročita i da nas poštuje gde i treba da budemo. Kada će to biti? To je u ambasadi u stvari našoj. Pre svega u ambasadi. Znači, Savez Srba Francuske i Udruženje Singe Artoves Mondo Kult, već smo rekli malo pre, ima jednu jako dobru ideju da oko Mondo Kulta okupimo sve naše ljude koji se bave kulturom u svetu i imamo sreću da je naša ambasadorka Nataša Marić otvorila širom vrata za svečano otvaranje 23. maja gde ćemo se od 18:30 već okupiti, imat ćemo štandove, imat ćemo priliku da sve ljude ugostimo i naročito Francuze koji nas poštuju i žele nama u budućnosti ono što zaista zaslužujemo. Prelazimo posle toga 24. 25. 26. u crkvu Svetoga Save, gde zaista imamo izuzetnu salu i tu ćemo se družiti uz knjigu, uz dobre motive. Gospodine Budimir, a šta će se sve dešavati na saboru Krušedolska zvona? Evo sada smo čuli najavu za ovaj prvi Svesrpski sabor, a ja mogu najaviti da ovo 13. i njima bi također poželio da dođu bar do broja. Mi ovu tradiciju održavamo, kažem, počeli smo još od 2000. godine u Čortanovcima. To je bilo povodom progona Srba iz zapadne Slavonije, a od 2007. nastavili smo manastir u Krušedolu s blagoslov vladike Sremskog Vasilija. I evo, kažem, ovo je već 13. put. Šta će se dešavati? Mi najprije želimo da održimo i ono što je već tradicija, arhijerejsku liturgiju i parastos za sve one koji su poginuli tokom 20. vijeka Srbe. Nažalost, njih je velik broj na ovim prostorima. Činodejstvujući vladika Vasilije sa sveštenstvom Sremske eparhije. Poslije toga trpeze ljubavi. Evo, tu smo malo govorili o hrani. Imaćemo taj prigodan kulturno-umetnički program. To je smotra duha i narodnog stvaralaštva, izvornih muških i ženskih pjevačkih grupa i kulturno-umetničkih društava. Ovdje ćemo danas imati priliku da čujemo jednu od tih grupa malo kasnije. Kada i gde se održava sabor? Sabor se održava kod manastira Krušedol na Fruškoj gori. To je, kažem, jedna naša tradicija, jer kod tog mjesta počela i negde i naša istorija, negde u početku 18. vijeka održavali se prvi sabori na tome mjestu. I svake godine moram najaviti, imamo i govornika, dr. Milan Micić iz Sekretarijata za kulturno nasljeđe iz Vojvodine, govorit će ovaj put, to su zaista, trudimo se da budu ljudi koji imaju što da kažu. Recimo, nažalost, mi ne možemo da se družimo više u starom zavičaju, ali zato koristimo ovu priliku da pozovemo sve naše ljude da dođu u Krušedol i da toga dana budemo zajedno. Poseban akcenat na Krajišnicima, je li tako? Sad vi i ja zajedno možemo da najavimo ove momčine koje su na sceni.
To je Petrova Gora Kordun. Muška pevačka grupa. Muška pevačka grupa, imaju žensku pjevačku grupu, a bit će 20-ak ovakvih grupa i kudova. Znači, zaista, bit će to Sabor duha i narodnog stvaralaštva. Znate kako se zove pesma? Pa, pjesma se govori o krajini. Oj, krajino, rano moja ljuta. Da, je, zaista. I ovaj naš Sabor prosto rano moja ljuta. Momci, izvolite. Ino moja rano ljuta, mnogo sam te opjevao puta. Mnogo sam te opjevao puta. Liko moja i jezera tvoja, Liko moja i jezera tvoja, najdraža si uspomena moja. Najdraža si uspomena moja. Oj, ba, mio, rodna grudo moja, oj, ba, mio, rodna grudo moja, sva su sela popaljena tvoja. Sva su sela popaljena tvoja. Moj kor dunu dok ti me traje, moj kor dono dok ti me traje, čuvat ćemo tvoje običaje, čuvat ćemo tvoje običaje. Čuvat ćemo. Bravo, momci, hvala. U nastavku emisije, šta ćemo se imati? Pričamo i dalje o Somboru. Tako je, nastavljamo sa pričama iz Sombora, tradicije, rukotvorine, stari zanati. Pravit ćemo bidermajere. Hoćemo za sutra. Moramo da se spremimo za sutra. Ja sam već bacila, ali... Da bude moša. Koliko, oko 50-ak mladi sutra baca svoje bidermajere. Tako je, biće, boga mi, dobro veselje. Gledat ćemo se sutra uživo. A pre svega toga, mogu ja da najem? Ajde. Reklame! Dobrodošli natrag u Šarenicu i naravno danas pričamo o Somboru, pričamo o Vojvodini, kako bi to priča bila bez tambure i tamburaškog orkestra. Sa mnom je Branislav Belajev, dobar dan, Bane, dobar dan, momci. Dobar dan, dobar dan. Kako se zovu momci, ne pojedinačno, nego... Grbini marijači. Grbini marijači, kako je to ime. E, a sa nama je specijalni gost, ovo je Sale, on je Saša, njegovo umetničko ime je Sale. On ima 24 godine. I svira tamburu od svoje druge godine. Sale, to mi istina, tako? Nije. Sale ima 4 godine i najmlađi je član marijačija. Bane, šta će se dešavati na 12. po redu svetskom tamburica festu? 12. po redu svetski tamburica fest. 8 zemalja učesnica, preko 400 izvođača. Biće specijalni gosti, veliki orkestar violina iz Budimpešte, inače Republika Mađarska prijatelj, država prijatelj tamburica festa. Biće orkestar 100 violina. 100 ih ima na sceni? Nema. Nema. Brojio sam. Nešo, da se pridružite, momci, 1, 2, 3, 4, 5, vas petorica, biće 105. Taman. Dobro. Taman. Da pozajmimo naše sjajne momke. Mislim da ima negde oko 70. A, dobro, dobro, ali opet je to pozamašan. Ali računajući broj. Čembala i ostale... Biće, rekli smo, gosti iz Mađarske, naši prijatelji. Da, biće još... gosti iz Rusije, biće orkestar narodnih instrumenta Rusije. U okviru festivala koji će biti održan od 20. do 22. juna. 20. juna je u centru Novog Sada, 21. i 22. juna na Petrovaradinskoj tvrđavi. Biće... Ali Kinezi dolaze? Kinezi dolaze. I dolaze prijatelji iz Kine? Kinezi Bravo. Dolaze. Sa onim Raštimovim tamburama. Dobro, raštimuje se sve to na vreme. Štimuju. Ove, da, bit će takmičenje malih tamburaških sastava, bit će takmičenje... Su mali kao Sale ovako ili? Još manji. Dobro.
Dobro. Biće takmičenje velikih tamburaških orkestara. Biće 22. Na Petrovaradinskoj tvrđavi je izvođenje novih pesama. Znači, vokalni solisti uz veliki tamburaški orkestar Radio Televizije Vojvodine. Biće koncert Velike Brene, koja će pevati u svoj orkestar. Velike Brene. Lepe Brene. Dobro. Lepe Brene. Veliki koncert Lepe Brene. Veliki koncert, da. Veliki Lepe Brene. Dobro. Velike Brene. Sombor nam je u gostima i u to ime Utem Somboru. Utem Somboru. Svega ima u tom Somboru. Ima, sad je Jokić u tem Somboru. Ja on je tamo davno. Ja bih ovim putem javnog servisa poslao apel našem najvećem, našem divu, našem kralju. Da igra za reprezentaciju, dobro. Dođe da igra za reprezentaciju. Bane, bolje pesma. Da utiče moj imenjak, Branislav, na njega malo više. I Sale, povedi marijačije i povedi Baneta pa da vas čujemo. Izvolite, momci. Hvala. Putem Somboru svega na volju, svega ima, to istina, pa i žene piju vina u tem Somboru. Svega ima, to istina, pa i žene piju vina u tem Somboru. Otkako je ta naša barmeđa, od ta doba grah se kuva, a šunka se bolje čuva u tem Somboru. Od ta doba grah se kuva, a šunka se bolje čuva u tem Somboru. Naše snaše zavoleše tamburaše u tem Somboru. Od ta doba naše snaše zavoleše bas primaše u tim Somboru. Ženiću se ja, žena mi treba, koja zna gde se vašta radit, a ja ću se gospodarit u tim Somboru. Koja zna gde se vašta radit, a ja ću se vinom sladit u tem Somboru. Nešto si hteo da kažeš, Slobodan. Hteo sam da kažem, vodim emisiju i ja, i kako beše, žena mi treba, da. Ana mi treba, koja vodi, koja zna da svašta radit, pričat, a ja ću se gospodariti. Dobro, može. A može i ovako, u tem Somboru ili u tim svega ima i kulturi i istorije. Kažu da je Laza Kostić u Somboru napisao najlepše i najromantičnije stihove srpske moderne. Onda mi kad dođemo u Sombor, sačekaju nas Igor Petrović iz turističke organizacije i Milan Stepanović, zavičajni istoričar, publicista, i kaže, naljutit će se zaista pravi Somborci ako kažete u tem. Igore, dobrodošli u Šarenicu. Dobar dan. Šta je najlepše u Somboru? Pa u Somboru su najlepši ljudi, zelenilo, fjakeri, jela, salaši, priroda i tako dalje. Jednom reču sve.
Sve. Dobro, kad dođemo u Sombor, gde nas prvo vodite? Tu je i Županija i Gradska kuća, Srpska čitaonica. Na šta ste onako najponosniji? Jeste. Pa najponosniji smo na zgradu Županije i najveće uljeno platno na Balkanu i šire, slika Bitka kod Sente. U Somboru su najrazvijeniji oblici turizma kao što su kulturni turizam, etnoturizam, ekoturizam i manifestacije. Što se tiče samo kulturnog turizma, slika Bitka kod Sente i Županija su na prvom mestu, zatim galerija Milan Konjović, gradski muzej i mnogi druge znamenitosti u gradu. Od manifestacija šta ne smemo da propustimo? Glavna dajte jednu top listu onako za gledalce Šarene. Somborski kotlić koji se održava 22. juna. Piši slobodne u naš tefter. Nastupa Haris Džinović, tako da to će stvarno biti lepa manifestacija. Somborske zimske čarolije, Ravangrad Wine Fest, Somborski polumaraton, pozorišni maraton i mnoge druge. Tako da. Ja mogu ja sada da tebi prepustim i ovaj deo o istoriji Sombora, jer ipak je te pesma koja zna da svašta radite, ja ću se gospodariti. Može, ali znam da voliš istoriju, može, zato ja to ali radim. Kada gospodin Stepanović bude pričao o jednoj posebnoj monografiji, odnosno povelji, hoćeš da je pokažeš? Šta slušamo u istoriji Sombora? U koje se doba vraćamo, gospodine Stepanoviću, hoćemo tako? Vraćamo se negde u polovinu 18. stoljeća. To je vreme kada Sombor postaje grad. Somborci su jedni od retkih ljudi koji su platili, skupo platili da bi postali grad. Oni su naime platili 150.000 srebrnih forinti da bi dobio Sombor 1749. godine status slobodnog kraljevskog grada. Ovde vidimo početne stranice grb Sombora kao slobodnog kraljevskog grada i početne stranice povelje, privilegijalne povelje kojim je taj status potvrđen. A inače, ako prevedemo to u neke druge vrednosti, to je zapravo 104 kilograma zlata. Znači, nekih 5 ili 6 hiljada Somboraca, mali bio Sombor tada, platilo je 104 kilograma zlata da bi Sombor postao grad. I vrlo brzo se ispostavilo da to nije zaludno plaćen novac. Obično mi Somborce svaćamo i uopšte Bačane malo kao ono to su neki pekmezavi ljudi. Naprotiv, oni su bili vrlo violentni, vrlo plahoviti i onda su kasnije tu energiju dotadašnji ratnici, graničari, preneli na događaje iz kulture, iz prosvete. Tu je osnovana prva srpska učiteljska škola. Tu se kasnije pojavio jedan Laza Kostić, jedan Veljko Petrović, Milan Konjović, Petar Konjović i mnogi drugi. E da, to sam htjela upravo da vas pitam za taj karakter. Znate kako kažu malo ravnica, pa onako drugačiji ljudi. Verovatno vam je to kao publicisti interesantnije. Umereni temperament Somboraca više je neka vrsta promišljenosti. Somborci nikad ni na šta ne idu na prvu loptu. Znate, oni uvek malo razmisle šta je i tako su čak i u nekim velikim istorijskim događajima, revolucijama i tako bili vrlo usporeni, ali se pokazalo da su bili veoma dobro promišljeni. Kad odluče, onda je to da, to, jel? To, svakako. Znači, slobodno da sad ne pevamo u tem Somboru. Nego u tim. Nego u tim. A pre svega u tom. U tom. Somborci kažu u tom, ali može i u tim. U tom, dobro. U tom. Samo ne nikako u tem. Hvala. Možemo da pevamo Ramo, Ramo, druže moj. Pa, ako je Stefan Živojinović, onda može. Da presvećemo. Stefan Živojinović za vas danas u Šljenici. Ramo, Ramo, druže moj. Svog prijatelja jedino najsrećniji beše dan jer ne bejak više sam pesma nas je tešila sudba nam se smešila ali vihor sudbe zle od mene ga odvele aj Ramo Ramo, Ramo, druže moj Ramo, Ramo, brate moj da li čuješ jecaj moj? Aj, Ramo, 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 druže moj, Ramo, Ramo, brate moj, da li čuješ jecaj moj? Thank you.
U tami se živim sam, ko gašen sunčev dan, jer i ti si otišao, bolji život našao. Ali ipak nadam se i molim te vrati se, vrati mi se ramo ti, sudbine smo iste mi. Aj, ramo, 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 druže moj, ramo, ramo, brate moj, da li čuješ recaj moj? Aj, ramo, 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 druže moj, ramo, ramo, brate moj, da li čuješ recaj? Ramo, ramo, brate moj, da li čuješ jecaj moj? Aj, ramo, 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 druže moj, ramo, ramo, brate moj, da li čuješ jecaj moj? Hvala, hvala Stefane. Znate već, sutra je kolektivno venčanje ili svadba iz mašte, kako mi to volimo da kažemo, 21. put po redu i budite uz Šarenicu od 9 sati izjutra do 11. I šta je mlada bez Biedermajera? Ljiljana Gašić će sada malo priča o simbolici, naravno, Biedermajera. Ljiljo, lako je sada mladama, ima cveća, pa mogu da biraju. Naravno. Pored venčanice, znači svakoj mladi je najbitniji detalj na venčanju, upravo Biedermajer. Naravno, svaka mlada ima posebnu viziju, svoje želje, naravno, i viziju kako želi da taj Biedermajer bude, samo kreiran za nju. Tako da, svašta ima u ponudi. Šta je najneverovatnija kombinacija koju ste napravili u Biedermajer? Se sećate? Ili liče svi jedni? Pa, uglavnom, neke mlade koje imaju posebne zahteve, to su suncokreti u kombinaciji sa nekim etno detaljima. Suncokreti, lepo to zvuči. Šta je simbolika u stvari Biedermajera? Zapravo, simbolika Biedermajera je da mlade nakon venčanja baci Biedermajer i smatra se prema verovanju. Devojka koja uhvati Biedermajer da je zapravo ona sledeća ta koja će se udati. Ona je sledeća u redu za udaju. Dobro, evo, Slobodan se smeška. Nije, može od luka da se napravi mladog Biedermajera. Može, to je dobra ideja, da bude i od luka. A da se baci kobasica onda pozadija Biedermajera. Ljiljo, šta je sada najaktualnije od cveća? Uglavnom ovde ruže preovladavaju na ovom našem punktu Biedermajerskom. Da, uglavnom su uvek aktualne ruže. Nebitno koja je boja ruže, ali ruže su uvek pun pogoda kada je Biedermajer u pitanju. Ali pored ruže, znači, može biti bilo koje cveće, lizijantus i ljiljan. Ovo je malo veći Biedermajer. Da. Dobro. Astromeri je stvarno širok spektar i cveće za Biedermajera, za izradu Biedermajera. Je li imate vi neku omiljenu kombinaciju? Crvene ruže. Crvene ruže. Dobro, kao to je simbol ovako, ljubavi. To je otprilike ovako nešto, jel da? Hoćemo da pokažemo s jednom orhidejom. Sa ljiljanom. Sa ljiljanom, dobro. To je dobro, više kao aranžman, ali samo može biti... Samo bez tegle, tako da, je, da. Može biti i kao Biedermajer. Da ne ode nekom glava na svadbi, ako mlada baci, možda mladoženji. Dobro, hvala Ljiljo. E, sad ćemo opet malo do somborskog kraja i priča o starim zanatima i kako se čuva tradicija. Ana Ilić-Panjković je ovde pored nas. Ana, ovako smo čuli, bezdanski damast, staparski ćilim, liciderska srca. Čime se vi to tačno bavite? Pa, ja sam preduzetnica zanatsko-umetničke radionice Rustikana, koja proslavlja 10. godinu svog rada. Pa čestitamo, jubilej, prva decenija. Da. Po struci sam dizajner za tekstil i odeću i meni je kao mladoj majci bila želja da tradiciju spojim sa savremenim dizajnom i najviše mi je ciljna grupa deca, gde mislim da treba da promovišemo tradiciju i stare zanate. Tako da radimo ove igračke koje su osnovi tkanice, imamo ne ljuti se čoveče, klečanu tehniku,
u projektu revitalizacije staparskog ćilima. I sve je domaće, što bi se reklo. Sve je rukom rađeno. U nekim delovima su učestvovale žene koje su obučene u okviru moje radionice kroz projekte kako revitalizacije staparskog ćilima, javne radove gde nezaposlena lica pokušavamo da obučimo i da steknu znanja kako bi sami pokrenuli svoje preduzetništva. Tako da i u okviru starih zanata Sombora radimo radionice sa mladima, sa decom, inkluziju. Važno je da kažemo da ima mladih, oni koji žele da nauče. Ima. Ovom prilikom ja bih voljela da predstavim i brendove Sombora, kao što je Bezdanski damast. Tkačnica je osnovana 1871. godine i do danas radi na žakard razbojima koji su neka preteča kompjutera. u vašoj struci. Ne, zaista. Hoćemo sistem da pokažemo samo, Ana. Može. Evo ja ću. Dođite ovako sa mnom ispred. E, da vide gledaoci kako to izgleda. To je svileni damast. Jel mogu da ovako vam malo sada scenografiju urušim, ali ovako ćemo da pokažemo. To je svila. Svila. Dobro. Koja se po sistemu bušenih kartica, žakard je 1801. godine osmislio taj sistem gde Dobro. Se raport ponavljao u dezenu i dan danas u mestu Bezdan postoji tkačnica sa autentičnim razbojima koji su zaštićeni od strane države kao, kulturno dobro. A samo tkanje je znači, nematerijalno kulturno nasleđe koje se sistemom pedala nožno i ručno i danas radi na tradicionalni način. I hvala vam što to čuvate i pozdravite ostale u udruženju. A sad malo muških priča, može tako? Da, ali da te molim da se pridružiš posle, jedna torba bi ti izuzetno stajala. Dođi posle do nas. Čeka me torba, ja? Dođi, da. Ovo može da bude sjajan poklon i za venčanje koje mi imamo sutra uživo. Ovo sedlo za mladoženju, na primjer, a ova torba za mladu. Sa mnom su Nikola i Darko Đuran, ili kao što je bio onaj band Đuran Đuran, sad su Đuran Đuran sa mnom ovde u studiju. Dobar dan, momci. Pričamo o saraču. To je jedan stari zanac. Nikola, da nam vi kažete, čuo sam da postoje od 15. veka. Šta se pravilo sve? Šta su sarači radili? Pa nije o sarači, ovo je postoje od kako je konj pripitao mio konja. Znači, od kako je konj pripitao mio konja ili čovek konja? Čovek konja, dobro. Da, i od tada postoji da je zanat. Jednostavno, zanat je išao u korak sa vremenom, tako da i mi moramo ići u korak sa vremenom. Šta se pravilo nekada davno od kože? Pravilo se isto što se i danas pravi. Uh-huh. Znači, to je oprema za konje. Znači, to je recimo sedlo. Ovo je malo modifikovano, ovo je sportsko sedlo. Tako je. Znači, imamo oglavnici, kajasi, štrange i sve ostalo što je potrebno da se konje... Kanđije, kako se već zovu, sve. Jeste. Sve što je potrebno da se konje upregne. Da. Naravno, tu su sada i te neke torbe. Tu smo dizajnirali da to izgleda kao sedlo torba, znači taj neki oblik sedla. Jednostavno, pravimo nešto što je veoma slično našem zanatu. Sve to radite u porodici, je tako? Jeste. Bavite se i dizajnom i svim. Koliko treba, na primjer, se napravi jedno ovako sedlo? To mi interesuje. Otprilike za jednu osobu nekih 4 dana. Ovo je za trkanje, tako to je trkačko? Jeste, trkačko. Dobro, dajte Darku mikrofon. Darko, idemo normalno, kao što je rekao Nikola, i sarač zanat prati novo vreme, sad je novo doba. Šta se sad najčešće pravi? Šta vam sad najčešće traže ljudi? Pa najviše traže ove paradne opreme za konje, za fijaker, za takmičenje. Sad to treba da izgleda i lepo, elegantno, sa što više nekih sitnih detalja, da to bude jednostavno kad se upregne na konja, da se konj vidi, a opreme da je što manje na njemu. Da. Ali opet se prave i unikatne torbe, tako idemo u korak sa vremenom. Naravno, da. Jednostavno, želimo da nam to postane neki brend, neki zaštitni znak što se tiče te galanterije. E, da vidimo šta bi Ani odgovarala. Ja mislim da je ova za tebe, tigrasta. Misliš? Da, uz tebe ide, vidi, za svadbu. Za svadbu? Da budeš gošća. Ja, da budemo lepi na svadbi. Da budemo lepi na svadbi, ili tako? Može. Pa divno. Koliko treba Darko da se napravi jedna ovakva torba, na primjer? Pa, ako sam radim, to treba jedno 2 do 3 dana. Vi ste nasledili od oca, je li tako? Da. Zanac? Od oca, da. I dalje ćete da radite? I dalje.
Trudimo se. Jeste oženjeni, niste? Nisam još. E, odlično, sutra je svadba, pa svratite do Skupštine grada ovde u Beogradu. Ko zna što može se desiti. Zakasnili ste sa prijavom, ali sledeće godine da se prijavite. Ali svratite, znate mene i Janu. Ako ne bude nešto pre toga. Možemo se sredimo. I onda i vaši sinovi da nastave da čuvaju ovaj zanat. Hvala vam što radite ovo. Stigao je čarobnjak na Fruli u naš studiju. Htio sam da pitam da li može od kože da se napravi možda neka kožna futrola za Frulu. Može i to. Bravo. Ili, na primjer, jedan skakavac. Može. I jedan Bora Dugić, jedan jedini u Šarenici. Ja rekoh u najavi čarobnjak na Fruli, a zapravo Boro i zvanično, jel tako, kralj Frule od prislonice, od prošlogodišnjeg sabora. Da. E pa čestitam. I znate kako, u ime cele ekipe koja radi Šarenicu, ja vama čestitam 50 godina na ovoj našoj muzičkoj sceni. I upravo to slavite 23. maja u Kombanku. Naravno, ali čudi me samo kad prođe sve ovo vreme. Međutim, znate što, to je baš ovako, ali to je naš ljudski život, naravno. Trudimo se, naravno, ovo što je preostalo, jel tako da osmišljeno, jel da iskoristimo. E sad, u Kombank dvorani, naravno, u vezi sa tim, naravno, održat će se jedna predstava, priredba, jedan koncert. Znate šta, jedan spektakl, zato što će se Kraljevi Frule okupiti. Da bome, Kraljevi Frule, da bome. Nastupit će Teodosij Spasov, svetski svirač na kavalu, da bome. Onda će nastupiti Madalin Luka, sledbenik Georga Zamfira, razume se, koji je izuzetan svirač i sada je najbolji među mladim naistima u Rumuniji. Nastupit će Bora Dugić. I nastupit će, naravno, tako. Pošto sam ja, kako da kažem, ideolog toga. Tako je.
I tu će biti naravno i nekoliko gostiju. Orkestar Bobana Prodanovića. Nadamo se da će specijalni gost biti Moma Stanojević. Naš Moma. Gost orkestra, naravno. I ne moramo sve da otkrivamo, ali ovo je lepa pozivnica za gledalce. Ali moramo da kažemo kolegiju muzikum sa Draganom Jovanović kao dirigentom. I naravno, bit će tu još malo, jel da, nečega što nećemo reći. Uživancija sa kraljevima Frule, Bora, može tako? Ja mislim da će tako svakako biti. Znate šta je, to je jedan specifičan koncert koji se nije dogodio ovde nikada. Od nas. Bora, kažete mi, jeste nastupali nekad u Banji Koviljači? Jesam. Dobro, jel vam se sviđa tamo? Davno je bilo. Davno je bilo, ali mi se jako sviđa, naravno, pošto je to jedno specifično lepo mesto. Jeste. E sad ćemo zajedno da odgledamo jednu priču. Nedavno je održan turistički forum Srbije, baš u Banji Koviljači. Naravno, naša ekipa bila tamo i sledeća priča je jedna razglednica iz Banje Koviljače, naša Milica Marković. Regije i gradovi Srbije, njihove želje i planovi, svi na jednom mestu. Banja Koviljača ugostila je turističke organizacije na 10. jubilarnom turističkom forumu Srbije. A Srbija je dokazala da više nije turistički potencijal, već ozbiljna turistička destinacija. Kroz predavanja provlačila se glavna ideja u turizmu danas. Turisti traže doživljaj pre svih ostalih usluga, a Srbija to može na razne načine i za različite ukuse da pruži. Srbija ima veoma zanimljiva mesta, posebno se izdvaja Beograd, koji je poznat kao city break destinacija u Evropi. Ali nije tu samo prestonica. Srbija ima i lepu prirodu, nacionalne parkove, mesta za aktivan odmor u prirodi, jedinstvena u regionu. A sve to u kombinaciji sa gostoljubivošću vaših ljudi. Forum se održa u najlepšem objektu Banje, nedavno rekonstruisanom dvorcu iz 1932. godine. Tu je bila prva kockarnica na Balkanu. Održan je prvi izbor za Mis Jugoslavije, snimljeni čuveni filmovi, posećivale ga naše znamenite ličnosti. Otvoren je pod pokroviteljstvom kralja Aleksandra I. Karađorđevića. Zato i ne čudi što ovu banju zovu Kraljevska banja, a kažu upravo takav tretman i pruža. A ako dođete u ovu podrinsku lepoticu, vidjet ćete šta znači umetnost lepote i zdravlje. Banja Koviljača je jedno od najstarijih i najposećenijih lečilišta u Srbiji. Poseduje dva prirodna lekovita činioca, termomineralnu vodu i peloid, odnosno lekovito blato. Uspešno leči različite oboljenja, a u sklopu specijalne bolnice koja je obeležila 160 godina organizovanog lečenja, nalazi se odeljenje za rehabilitaciju dece, prvo takve vrste u zemlji. Blato i voda su jedna posebna blagodet i zaista jedan dar prirode koji izuzetno blagotvorno deluje kod degenerativnih reumatskih bolesti. Blato sazreva u posebnim kanalima, znači u anaerobnim uslovima gde se glina iz okoline usitnjava i meša sa sumporovitom vodom koja prekriva od debljine 3 do 5 cm, znači iznad. Povremeno se miksuje, odnosno meša i sazrevanje traje 3 godine. Od dijagnostičkih procedura imamo savremenu laboratoriju gde možemo uraditi sve laboratorijske analize koje možemo dijagnostikovati zapaljenske reumatske bolesti i steći uvid u opšte zdravstveno stanje pacijenta. Grad Loznica se osim Banjom Koviljača ponosi i Banjom Badanja, planinama Gučevo i Cer, brojnim crkvama i manastirima, izletištima, jedinstvenim na svetu nalazištem minerala jadarit, Drinom. A ona nam je tog dana pokazala svoju divlju stranu dok smo šetali Šotrinom plažom. Mi smo postali Drinska rivijera i negde prepoznatljivi već na turističkoj mapi kao regija Podrinje i trudimo se da svim turistima koji borave na jednoj od destinacija pružimo priliku da se upoznaju i sa svim ostalim destinacijama kako u gradu Loznici, tako i u regiji Podrinje. Ono što mi izdvajamo Loznicu od drugih gradova kada je turistička ponuda u pitanju je upravo to što je sve to skoncentrisano na jednom malom prostoru, na poluprečniku od svega 10 km. Dan završavamo na Gučevu. Na Crnom vrhu, gde se nalazi spomen kosturnica gučevskim herojima, poginulim u borbi 1914. godine. Sa druge strane, Vidikovac. A pred pogledom koji nas je dočekao, ostajemo bez reči. Cijela Loznica ispod nas, plavo nebo i nešto tamnija zelenkasta Drina koja vijuga praveći prirodnu granicu. Utisci se samo nagomilavaju, ispred guste bukove šume, kroz koju se provlači čist vazduh
i poslednji zraci sunca. Zorana. Idem šorom puno lepih devojana, najlepša je moja Ana. Ja. Molim. E, vodim te sutra na svadbu. Može, da. Može. S mladine strane dolazimo ili smo kumovi? Mi smo kumovi. Sve. Svedoci. Sve. Sutra, ne zaboravite, 9 sati ujutru ispred Gradske skupštine u Beogradu, naravno. Kolektivno venčanje. Venčanje, svadba iz snova, kako mi to zovemo. Ili iz mašte. Može, tako. E, a vidi ovako, u nastavku Šarenice nam stižu doktori. A, da, ali prvo ima nešto što ti voliš, tako? Jedna serija, pričat ćemo o jednoj seriji, a to je... U Igri prestola, naravno. Dobro, a onda nešto što ja volim. A onda doktori za basket i jedan doktor za rock'n'roll, ali pre svega toga. Može. Reklam. To. Dobrodošli natrag u studio RTS-a Šarenicu. Gledati dalje, nastavljamo. Nastavljamo. Nastavljamo, može? A znaš kako nastavljamo? Ne. Winter is coming, Slobodane. Uf. U susret poslednjoj epizodi čuvene serije svetski popularne Igre prestola ili Game of Thrones. I sada će da nam jedan medli odsviraju Ivan Simeunović i Nemanja Nikolić. Oni sviraju već 6-7 godina zajedno. A kako ćemo mi da kažemo? 3-4 sad. Drakaris! Drakaris!
Hoćemo o basketu ili ćemo i Game of Thrones? Ili da kažemo dalje. Da smo 2-2. Da, možemo. A zašto? Da predstavimo goste prvo, a? Može. Dušan Domović, Bulut i Stefan Stojačić, jedan veliki aplauz za naše basketaše. Ekipe Novi Sad i Liman. Momci, a sad ono pitanje, Anino. Dušan gleda Game Dobro. Of Thrones i jedva čeka ponedeljak. Je li tako, Dušane? Da. Mikrofon, molim da. Te. Da. A Stefan i ja ne gledamo i mi ne čekamo ponedelja. A Stefan i ne gledaju. Mi čekamo nedelju da vidimo ko će biti šampion Evrolige. Može tako, pa, Stefane? Od tamo imamo 2-2. 2-2. Dobro. E, nećemo da idemo 2-2, idemo 3-3, jel tako? Stefano, ćeš ti da najaviš, pošto za Duleta poslije imam još jedno pitanje. Šta se to dešava u Novom Sadu? Evo, ako mi smo sad, Dušan i ja, kao predstavnici dve najbolje ekipe na svetu, smo došli na ideju prošle godine nakon osvajanja svjetskog prvenstva da organizujemo prvi međunarodni FIBA Challenger turnir u Srbiji, koji će se držati u Novom Sadu 24. 25. maja. I to je onako, kažem, pravi spektakl, zašto će prvi put, mislim, možda i u istoriji biti da u jednom gradu gde će oba tima biti domaćini, igraju prva i druga ekipa na svetu. Tako. A, nije mala stvar. Znači, ipak je 3-3. I ako su prvi i drugi, dobro? Jeste. Koliko očekujete ljudi? Koliko će biti ekipa? Ko sve dolazi? Dule, možeš ti? Pa, kapacitet je za 600 ljudi, ali verujemo da će biti mnogo više, tako da bi apelovali na ljude da dođu što ranije i da se dugačko traje to takmičenje, jedno 4-5 sati, tako će sigurno biti ulaska i izlaska. A što tiče ekipa, imamo je stvarno zanimljiv jedan turnir pored dve najbolje ekipe. Imamo dve najbolje američke ekipe, od toga jednu reprezentaciju Amerike na ovom svetskom prvenstvu. Svetske prvaki smo 23 godine, ekipu Gagarin iz Rusije, par nekih atraktivnih ekipa iz ostatka sveta i naravno Zemun koji je svetski šampion, klub svetski šampion iz 2017. godine. On je preko kvalifikacijonog žreba došao do turnira, tako da u principu sve najbolje i najjače ekipe koje treba da budu možda ne jedan, možda najjači turnir, ali sigurno će biti jedan najatraktivnijih. To znači da se pored Novog Sada dobar basket igra u Beogradu, odnosno Zemun, tako može tako? Kako ne? Dobro, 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 ali dobar basket. Je li istina da će se igrati put oko sveta sa građanima? Jeste, to se sutra, 18. u stvari, organizuje ispred promenade. To svi reprezentativci Srbije će biti, imati svoje ekipe koje će igrati tu igru put oko sveta. To je ono šutiranje sa raznih pozicija. To je ono što svi znamo. Da, to je ona američke i put oko sveta. To je ono što se najčešće igra. Školic. Ovo je 24. i 25. maja, tako? Gde tačno? Pa na Trgu Slobode, znači centar grada Novog Sada, nešto što je onako prepoznatljivo. Vi što ko mene piše Sloboda ovde. Fali me ne da bude Slobodan, ali imamo Slobodu. To je zbog noći muzeja. Dule, sad jedno pitanje za tebe, a to je da si bio na draftu u Americi, nije onaj NBA draft, ali je draft Big 3, se tako zove liga. Big 3, da. Dobro, objasni o čemu se radi. Pa Big 3 je američka profesionalna liga za 3-3, drugačija su pravila nego FIBA-ina. Inicijator i organizator te lige je Ice Cube, popularni pevač i glumac, reper. Uglavnom, svi igrači do sada, ove treće sezona, su imali NBA iskustvo i u principu ti penzionisani igrači su počeli da igraju kao 3-3. Dok ove godine pokušavaju malo da profesionalizuju sve te stvari, da spuste godine učesnika i prvi put su puštali neke igrače koji imaju internacionalno iskustvo bez NBA angažmana. I ja sam u principu jedini koji je takav. Kao takav i draftovan na sam. Koji beše 25. pik? 24. pik, treći pik u trećoj rundi. Dobro. Od strane kog tima? Od strane kog tima? Ekipa Ball Hogs, trener Hall of Fame Rick Barry, Brian Scalabrine, White Mamba, jedan od tvojih omiljenih verovatnih igrača. Josh Childress, koji je igrao za Olimpijakos, verovatno ga ljudi znaju zbog onog skoka u napadu protiv Partizana. Kaj je napad protiv Partizana, košu. Tako je, i DeSean Stevenson, NBA šampion sa Dallas Mavericksima. Da li istina će biti Jermaine O'Neal i Baron Davis tamo? Mnogo velikih legendi, od Nate Robinsona, Lamar Odoma, Gilbert Arenasa, Jermaine O'Neal, Amare Stoudemire, zaista... Baron Davis i Jermaine O'Neala hoću posebno da pozdravim, zašto su bili u ekipi 2002. u Indianapolisu koji su izgubili od nas. Jermaine O'Neal je dobar izvođač slobodnih bacanja, da ga reknemo. Ali molite, ne zaboravi pozdrave da prenesem. Stefane, kada ćeš ti da se prijaviš na ovaj U tekstu, tako da smo se onako igrali i bili kreativni. Nemaš nešto novo, još bit će... Naravno, za mesec dana ide nova pesma, znate kako to ide kod nas, tako da bit će nekih onih malo live mikseva nastupa i to isto. Bit će nastupa. Jel spremati neke obrade, šta spremati? Imaš neki bend, imaš neke momke s kojima voliš da sviraš? Imam svoj bend, ali smo napravili malo veće, kao sa orkestrom, neke obrade, nekih pesama, tako da će biti onako interesantno. Stefane, si bio u Chicagu nekada? Bio sam prošle godine...
kako su rekli, velika brena. Velika brena, da. Sa velikom brenom. Tako je, malo kako pretamburaži. Kako Bani reče, veliki koncert, velike lebe brene. Imala je američku turneju i stvarno to je bila sjajna prilika. Ovo si dobro zapamtio. Dobro, bravo. I tako da meni to bilo sjajno iskustvo i sjajna prilika se ja pokažem, tako da sam stvarno uživao tamo. Naša naredna priča nije o velikoj breni, nego može o velikim advokatima. Može, o velikom balu. Jedan bal, veliki bal advokate i naš Aleksandar Žikić. Ana i Slobodan, ovoga puta javljamo se iz Park Ridge Country Kluba ovde u Čikagu. Nalazimo se na godišnjem balu srpskih advokata, a tu smo je sa ovoga puta deljuje godišnja nagrada Car Dušan, kao i stipendije srpskim studentima prava. Godišnji bal Udruženja srpskih advokata Amerike održan je u elitnom Park Ridge Country Klubu. Uz advokate bili su tu i drugi prijatelji u organizaciji. Glavna zvezda večeri bio je sudija Teodor Potkunjak, dobitnik ovogodišnje nagrade Car Dušan, koji je rođen u Americi, ali se ponosi svojim srpskim poreklom. Kaže, vrlo je lepo dobiti ovu nagradu. Vrlo sam počastovan. Pre mene dobile su druge sudije, jedan senator, guverner, kongresmen. Tako da je to dobro društvo i svi su bili Srbi iz prve generacije, kojima su roditelji došli ovdje zbog radnih navika i posticaja roditelja da se obrazuju, postigli su puno toga. Sudija Potkunjak redovno volontira u njegovoj crkvi Sveti Vasilije Ostroški, pa se može vidjeti kako sprema ćevape na Srpskom festivalu svake godine. Pozdrav za Slovenicu. Izgleda divno, ova večer sa mnogo sveta, posebno iz naše parohije, smo došli da podržimo našeg dugogodišnjeg člana osnivača crkve Svetog Vasilija Ostroškog, koji je ne samo aktivan u društvu i kao sudija, već i našoj crkvi. Održana je i tiha aukcija sa raznim sportskim predmetima, a jedan od njih je bio ovaj peškir Vaterpolo Saveza Srbije. Joe Martić je doputovao iz Pittsburgha, on je predsjednik Srpskog narodnog saveza, koji je osnovan 1901. godine i danas je vrlo aktivna organizacija čiji broj članova raste iz dana u dan. Joe kaže, 7. juna počinje naš godišnji košarkaški turnir, da očekujemo 3000 učesnika. Ove godine bit će u mestu Kenton, Ohio, kod Akrona, gde je vrlo jaka srpska zajednica. Treći vikend u julu imamo program u Pittsburghu, gde krstarimo rekom, dok prvo vikend u avgustu u Monrovilu imamo golf turnir. Pa evo i moja čerka i ona je advokatica, tako da je baš lepo i fino. Kako je vaša čerka rešila da bude advokat? A čela je da bude doktorica, pa kad je videla koliko godina treba za to, onda rešila na advokaciju. Nikola Mirjanić kaže da je sjajno što organizacija povezuje srpske advokate i da je preko nje stekla dosta prijatelja. 7 studenta prava dobilo je stipendije. Među njima je Nevena Simić iz Doboja, Republici Srpskoj. Ona je student prava na master programu na prestižnom Georgetown univerzitetu u glavnom gradu Amerike, Vašingtonu. Ima li razlika biti advokat u, recimo, Republici Srpskoj i ovdje u Americi? Velika je razlika. Sistem je ovdje komplikovaniji, veći, malo teži i zahtjevniji nego kod nas, ali sve u svemu je uzbudljivo i tamo je vam. Marko Durić je predsjednik udruženja. Kaže, noćas se pokazalo nekoliko stvari. Imamo veliki broj mladih ljudi koji su uključeni u organizaciju, a i oni koji su tu dugo, sad je red na nas da traciramo put za budućnost. Imali smo nekoliko reformi, novi website, ima puno energije u organizaciji. Nema sumnje da su srpski advokati pokazali ovim skupom da su jedna od najbolje organizovanih i najjačih organizacija u dijaspori. Naravno, sve je završeno uz starogradsku muziku. Za Šarenicu iz Čikaga, Aleksandar Žigić. Nije samo Sombor i Bački Monoštor je danas u Šarenici. Zdenka Mitić sa nama i Jelisaveta Bešenji, pričat ćemo u jednoj lepoj etnoj kući. Ali na početku, Zdenka, šta je najbolje od turističke ponude vašeg kraja? Najbolje je u stvari naša priča koja se tiče tesne veze monoštoraca sa njihovim okruženjem. Nas okružuje rezervat, specijalni rezervat prirode Gornje Podunavlje, koji je prošle godine i proglašen za deo prekograničnog UNESCO-ovog rezervata biosfere Bačko Podunavlje. Znači sad dobro, sva ta naša lepo. Podunavlja su jako, jako bitna nama u Bačkom Monoštoru. I iz tog razloga i danas imamo tu neku turističku ponudu koja se upravo bazira na tome, što podrazumeva i vožnju biciklima po prirodi, i šetnje, i vožnju čamcima, brodićem, fotosafari, likovne kolonije, između ostalog. Stignemo Slobodan i ja, na koju nas manifestaciju vodite? Obavezno. Prva nam je sad na redu regeneracija Dunava. Opet je vezana za Dunava. I održat će se ove godine 12. i 13. jula. Dobro. To je znači onako jedan lepi program za mlade, za decu, sa otvorenim prostorom gde su koncerti rock and roll, reggae, svašta nešto lepo i edukativno. Gde su mladi, tu smo i mi. Pa naravno. Taman. U pauzi karavana, jel? Može. Lepo.
Tako da vas pozivamo svakako u Bački Monoštor, a kao što je i nedavno jedan isto moj saradnik rekao, vi morate doći u Monoštor pa ćete onda vidjeti tamo sve što ima. A ima znači i hrane, i pića, i divnih sadržaja, i tradicionalnih zanata. Neki deo svega nešto toga smo tu mi doneli ovde danas, ali to je samo mali jedan delić. I svakako prilika da napunite baterije i imamo svašta da vam kažemo i pokažemo. Ma kako ste nas lepo pozvali, dolazimo sigurno. Posebno kako neka somovijada, ja bih mogla na to da se imamo takmičenje u kuvanju ribljeg paprikaša gde imamo preko 100 takmičara koji pripremaju kotlić na svoj način. Ma mi prvo u etno kuću. U etno kuću da idemo prvo, a tamo nema kotlić. Odatak se počinje. Se počinje od etno kuće. Moram prvo da vam kažem da mi se mnogo dopada ta vaša nošnja. Izuzetno lepa. To je iz vaše kraja, je li tako? Jeste, to je monoštorska šokačka nošnja. To je jedna žena koja kada se uda, onda obuče takvu nošnju i stavi maramu na glavu. Znači ima oplećak, svečani deo gornjeg dela. Samo idu što mikrofon. Dobro, to se zove oplećak. Ovo je čipka necovana. Ovo je šljokani pregač. Šljokani pregač. Šljokani pregač. Puno ima šljokica, ovi i škovrte ovde, i čipkica, i ovde je zrnje puno oko vrata. Da krasi jednu ženu i jednu devojku. Da li će sutra neka mlada? Pa to sam ti da kažem, da to obuče se za manifestacija. Da li postoji neko ko to nosi možda svakog dana? Tako su se naše devojke oblače kada su se udavale u takvu nošnju. Imamo Jakovan Kud koji jako često u stvari predstavlja isto tu našu nošnju. Šta vi još radite u etno kući? E, mnogo toga. Dočekujem razne generacije, od najmanjih do najstarijih ljudi i ugošujem ih rado. Pričam o kući, o njenim sobicama. Inače, ta kuća je stara preko 200 godina. Ima tršćani krov, zemljane zidove, zemljani pod. Znači, sve tu originalno stvari su stare oko 150 godina. I možete vidjeti to u 4 sobe. I od prinje čiste sobe gde je uvek spremna za goste, pa kujna, pa trbezarija i spavaća soba gde i dan danas možete prespavati i uživati u tom ambijentnu eto kuće. Znači da vidimo kako je nekad bila, kako je nekad kuća izgledala u tom kraju. Da, to je tipična šokačka monoštorska kuća. Bravo, bravo. Pozivam gledalce sve, dođu tamo. Hvala. E, mogu da ti kažem ja nešto? Da, ajde. Pamtim to kao da je bilo danas, kad je babo Nele došao kod nas. Ali prođe eto otad, pa više od nekog izvesnog vremena, ali babo Nele se vrati k nama. Možeš tako? Znaš kako se vrati? Kako? Uz jedan bluz, Zenica bluz, Nele Karajlić. U Zenicu, kada pođem ja, prati me 5-6 grotova, okružni sudija reko 12 godina, 12 godina strogog zatvora. Okružni sudija reko 12 godina, 12 godina strogog zatvora. Tužna je moja sudbina, ženo mi krećo hakija. Krećo, hakija, presudila mu čakija. Ne razumiješ ti to, druže sudija. Ajmo ruke, ajmo ruke. Krećo, hakija, presudila mu čakija. Ne razumiješ ti to, druže sudija. Opa! Zenico, mrzim svaki kamen tvoj. Zbog tebe ja mrzim život svoj. Ko preživi 12 godina u kape domu Zenica, da je pravi hađija. Ko preživi 12 godina u kape domu Zenica, da je pravi hađija. O, bravo Kizo, sve znaš. Raduje me jedna istina, iz kape doma vratit ću se ja. Ali hakija nikad neće sabara, sabara se niko ne vraća. Ali hakija nikad neće sabara, sabara se niko ne vraća. Vaka, Nele, dođite malo. Hvala. Da se ponovo malo družimo, poštovanje. Izvolite. Evo, vratio se babo Nele. Znate gospodina Šarenca. Tako, znamo se od ranije. Baterije na broju.
Kako vas je najavio lepo šareni. Ovaj... Nisam ja znao da ti pratiš pomno lik i dijelo doktora Krajlića i pa njegove omljene grupe. Upućen sam jedno vreme i sad i dalje i uvek. Da, vidim. Ali Jure, moramo ti reći, imamo... Da, juče kaži, je gruvalo iz naše redakcije. Yes. Ovaj, te neke stare, jel, koje će biti i ovog 25. Onda je ušao jedan čovjek i rekao, molim vas, budite malo tiši. A taj voli Dinu Merlina, sigurno. Nije. Ne, voli taj i vas. Iznenadio mi se, to je jedan od ljudi koji je nešto pomenuo da je direktan krivac možda za pesmu Gile šampion. Da. Da ti je tražio naš Dača, naš iz RTS-a. Došli dovoljno, to ti je šifra dovoljno. Onda može. Ali šta smo puštali, daj da otkrijemo tajnu. Pa nedelja kad je otišao Hafe, svirat ćemo. I to ćemo svirat. Šta smo pominjali još? Šta sam ja pustio? Šta je moja omiljena? Sećaš? Čekaj, nije zbog tebe sam kasnio da iđi na dženazu, tebi sam znači sam ide kuće vazno, pa nemoj mi mala, zaboravljaš. Iz Solunske se selimo na Tašmajdan. Prošli put kad smo se družili, u stvari slavili smo nagradu. Jeste, ovaj Mome slavili Kapora. Smo nagradu Mome Kapora, ali sad je ovaj Nele književnik zaspo. To je to, on i trenutno spava. Budan a ovaj je Nele Roker se probudio, ljutko puška što ga nismo budili kad je trebalo, nego ovako sad kreće i 25. maja istrčava na veliki tašmajdanski teren sa svim ovim pjesmama što ih je Šareni onaj nabrojao. Ima naravno još mnogo toga. To će biti No Smoking Orchestra, te numere iz tog dela. Glavni akcent će biti na mojoj omiljenoj grupi Zabranjeno pušenje. Da, ima nas dvojica. Da, nas dvojica. Najmanje dvojica. Najmanje dvojica. A u međuvremenu smijem li da se pohvalim, izašao je remasterizovan album. Ja nisam odavle, oni koji vole Zabranjeno pušenje jako dobro znaju šta je ovaj album bio 90. godina. Sad je ovo potpuno remasterizovan. 97. izašao u izdanju Komune, sad je to izdala Take It or Leave It izdavačka kuća. Ima Gile šampion. Ima i Gile šampion. I Ženi nam se Vukota, to je taj originalna album. Verzija, originalna verzija pjesme Ženi nam se Vukota, pošto tu pjesmu nikad nismo svirali isto. Uvijek se nešto drugčije desi. Ali ovaj, evo izvolite. E, to ti je onaj koncert. Pa slušajte to da se pripremite za 25. Od istorijskog Alojada iz Beličkog komoda preko Sremske Rače. Pa vidiš da sve znaš. Ma svi smo mi odatle. Da ti pratiš košarku. Pa desilo se umeđu vremenu da sam i tu zalutao. E, Nele, dok smo juče se muzički spremali, pročita smo u toj najavi, u stvari, za tvoj nastup, jednu fenomenalnu rečenicu čuvenog rock kritičara i publiciste gospodina Ivačkovića. Rekao ovako, Nele je simbol onog rock'n'rolla 80-ih i one naše zemlje, ali on nije muzejski eksponat. E, to je to. Jedan spava, pisac spava, a drugi muzičar se budi. Jel? Pa, sad je muzičar postao kreativan. Već sam prije 7 dana sam izbacio jedan singl koji je malo drugačiji od onoga što sam ja ranije radio, ali negdje ove godine bi trebalo još par pjesama da se izbacuje i koji će ovako više mirisat na ono staro pušenje nego na neki novi eksperiment. Ali je, ovo mi je sad najvažnije da se podsjetimo gradiva, zato molim vas odmah preslušajte sve i da kad dođe da sve znate na pamet, da vas ne prozivam bez veze nego šta, na koncert. Da nam ne ode voz. predivna košulja, a posljednjeg dana prošle godine smo se družili u Šarenici i bio si onako kao beli zec iza lisa u zemlji čuda, a pošto će ovo Natašu da bude vizualno scenski spektakl, si pripremio apsolutno garderob. Apsolutno, moj lični kostimograf. Zagorka, je li tako? Zagorka, da, sve znam. I naša prijateljica. Zagorka pravi novi styling. Ovo je neka kombinacija, baš ne mogu u njenom kostimu hodat kroz grad, iako sam na sve bio spreman, ali sad se sprema jedna nova outfit, kako se kaže na staroslavenskom. To outfit. Ja ću biti blizu Bine negdje 25. da ti kažem odmah u prvom redu ako treba. Vidi, pošto ja često izvodim publiku na scenu, jer ja volim da razbijem tu barijeru koja stoji između. Šareni je stidio, nemoj njega, molim. Moramo ga izvesti da recituje Babo Atifa. E, može. Jedino što moram da ti mikrofon podigne. Mogu da držim sam tako kao taj. Neću dirati onaj tvoj. Pazi, sve smo se dogovorili. Svi 25. Nataš. Da ne zaboravim reći rahmeti Babe Atifa u Ljetkim trenucima kad je ovaj bio trezan. Sine veli, koji gra za raju, zanemaruje taktiku, završi karijeru u nižem razrednom vratu. Bravo! Hvala, Nele. Hvala vama. Vidimo se, Nataš. Hvala, vidimo se obavezno. Vidimo se, da. I nemoj, molim te, u stvari, možda ne bi bila loša ideja da jednog dana probaš da odeš na Euroviziju.
Pa ja sam, mi smo imali... mi smo hteli. Ajde sad kad si pokrenuo priču. Pa znaš zašto, vidjet ćeš posto, ali... Mi smo prije 87. godine na našem albumu imali jednu pjesmu koja se zvala Dan Republike. To znam. I pored tog Dana Republike, na omotu ploče je bilo pisalo naš prijedlog za pjesmu Eurovizije. I cenzori su to skinuli. I ko ima originalan album iz tog vremena, ja vidit će da je jedna srebrna malo linija je preko tog. Dakle, mi smo već htjeli da se kandidujemo za... Vi ste kao za, uvijek bili ispred svog vremena. Htjeli smo da idemo na pjesmu Eurovizije, ali nam nije izdali. Danas nije Dan Republike, ali danas je dan finala Eurovizije u Izraelu, odnosno u Tel Avivu, i navijamo za našu Nevenu Božović večeras i za njenu krunu i da vidimo kako se pripremaju. Veliki pozdrav za Anu i Slobodana iz Tel Aviva. Spremamo se za veliko finale večeras. Kao što znate, nastupit će 26 zemalja, jedna od njih smo vama najbitniji mi, tako da verujem da ste svi uz nas, da ćete navijeti oni koji mogu glasati, tako da očekuju vas velika iznenađenja, fantastičan program od 21 čas samo na RTS-u, Podređena Srbija i pesma Kruna. Još malo, navijamo za Nevenu. Bilo bi lepo da Nevena, na primjer, pobedi. Lepo da pobedi, bilo. Pa da mi vodimo ovdje ove Euroviziju u Beogradu. Ja ne bih, ali ti isto. Dobro, hvala. Gospodin Franjo Pačić je sa nama ispred Gradskog kulturno-umjetničkog društva Ravangrad. Ali nije ravno u ovom gradskom kudu. Gospodin Pačetiću, uzburkano i turneje, putovanja, šta ima novo? Hajmo za početak, koliko godina slavite? Slavimo sad ove godine 18 godina. Punoletni. Punoletni, dobro. Doživili smo to da proslavimo 18. rođendan, da to će biti sad 12. juna je rođendan. Da. I to će svi koji su učestvovali i proslavili Ravangrad do sad, svi će da učestvuju na tom godišnjem koncertu. Pozvat ćete prijatelje. Da. Dobro, jel planirate neku turneju tokom leta? Stalno se planira, ali koliko imamo novaca, toliko se pružamo. Dobro. Da. Može i po Srbiji lepo da se putuje. Ide se i po Srbiji, ide se i u Mađarsku, bili smo i u Ukrajini, bilo nas i svudan. Mnogo su vam lepi ovi momci i devojke. Dok si mlad, uvijek si lipi. I vi ste lipi. Pa i mi malo stariji. Šta nam boli? Molim lepo. Mnogo vam hvala. Hvala. Evo vi ovuda. Slobodno, tamo. Jesi ti spreman za venčanje? Ja sam spreman i za Noć muzeja. Pa sam spreman da gledam i Eurosong od 21 na prvom programu. A sutra? Pa sam spreman u 9 ujutru da samo slušam kako će neki vikati da, jer smo mi naše da odavno. Odavno rekli. Odavno. Tako je, vidimo se sutra, plato ispred Skupštine grada, odnosno Starog dvora, 9.05. Dođite ako ste u mogućnosti, ako ste blizu, ako ste u Beogradu. Još jedna ljubav u Beogradu i u Šarenici, a za kraj Gradsko kulturno-umjetničko društvo Ravangrad, Bunjevačke igre, doviđenja. Zaigrajmo ovu, dobro, zapevajmo ovu pesmu.